Evo, poštovani gledalci, ja se približavam centru Rostova. Evo, tu sam, ko poznaje Rostov, železno-darožni rajon, baš blizu ovog spomenika sam smešten. Kao što vidite, saobraćaj je vrlo živ, ali sam čuo, ne znam li je tačno, ali sam čuo da su prilazi gradu blokirani, odnosno da trenutno ne može da se ni uđe u Rostov, ni izađe iz Rostova. Ja sad ne znam da vam kažem u ovom trenutku da li je to tačno, ali tako sam čuo od samih Rostovljana. Uglavnom, evo, ja se krećem ka centru, tamo da probam da saznam gde se dešava to što se dešava. Inače, se krijem od svojih domaćina, pošto su oni rekli da ne mrdam iz sobe. Sad ja ne mogu ni da uđem u autobus, ne znam da bi me odveo. Bolje ja peške ipak, da ne propustim ništa. Uglavnom, znači, krijem se od njih, pa ne znam, pravo da kažem, gde se dešava to što se dešava, saznaću usput. U svakom slučaju, za sada nedelo je nešto previše dramatično se dešava u gradu. Malo da promovišemo i turizam po Rusiji. Evo, vidite kako izgleda Rostov. Ovo bi trebalo da, ovo što sada prikazujem, znači ovo gleda na južnu stranu grada, izuzev ovog železničkog čvora koji, naravno, nigde i ne može da izgleda pretežno, previše, prelepo. Ali, boga mi, ovako, ova severna strana grada deluje impresivno. Mada mislim da možete da vidite da i Rostov kao i Beograd malo pati od urbanističkog haosa. Tu su onako savremena zgrada pored neke starinske. Tako, čini mi se da nisu previše vodili računa o urbanizmu, isto kao i mi u Beogradu. Evo samo da kažem, ona kafeterija iza mene što vidite, onaj kafić, zatvara žena, bukvalno, eto, ušao sam da kupim kafu, pošto nisam popio jutros. I ona kaže samo, ako ću da ponesem sa sobom jer zatvaram, jer nema bukvalno žive duše. Znači, niko joj nije ušao, pošto svi prate šta će se desiti. Ima ljudi po ulici, evo, vidite, iza mene tamo da ima prolaznika, šetaju ili radoznali su šta li je, ali po kafićima i restoranima izgleda niko ne sedi, tako da ono što su mi rekli moji domaćini, da kafići i restorani ne rade, moguće da su bili u pravu. Poštovani gledalci, ja sada glumim kao da pričam telefonom, da ne bih nikome bio sumnjiv, a zapravo snimam, znači evo vidite, pretpostavljam da sam uhvatio, znači da na onoj raskrsnici tamo stoje, izgleda Vagnerovci. Ne izgleda, nego jesu Vagnerovci. Ja sada pravim kao da pričam telefonom, da oni jesu Vagnerovci, ja ću sada kao da tu gledam, da li nešto gledam kao preko puta ulice. Pretpostavljam da ih kamera hvata. Da, oni drže drže ovu raskrsnicu, tu pored njih prolaze, sve što vidite. Da ću proći pored njih, oni svi imaju uniforme, pokrivene lica, su oni čak i nemaju. Sad se ovamo nešto dešava, sad ću ja da stanem. Ovde sad je neki kvar. Ja kao pričam telefonom, tako da nikome nisam sumnjiv, ali boga mi, oni su svuda ovde. Ja sad kao čekam da pređem ulicu. Imam još 30 sekundi. Evo vidite tamo da se... Aha, važi. Da se kao glumim da... Dobro. Da ne bih nekoga uznemirio, glumim kao da pričam telefonom. Evo i tamo, kao što vidite preko puta, sa oružjem, bornim kolima. Neću dugo da snimam, da ne bi bio sumnjivo, šetaju se.
neću pravo da kažem previše da snimam, jer nem sam strani državljanin. Mislim, jako sam čuo Vagnerovci vole Srbe, ali ne bih baš previše da zaznijam sudbinu. Ovo je najstruži centar grada. Upravo se čuo jedan pucan. Ovdje je bila gomila ljudi dok sam ja prilazio. Odjednom se čuo pucan i evo sada su... Sada su Vagnerovci koji su stajali, jedno stoji i dalje, vidite. Ovdje je borna kola. Samo su rekli ljudima se sklone, ljudi su se razbežali. Mada jedno stoji i dalje na prilazima ovoj raskrsnici. Če apsolutno nije jasno šta je puklo. Meni je ličilo na petardu. Evo ja ću da ovako se pozicioniram, vidite za mene borna kola i dalje po ulici. Pretpostavljam, sada kad malo razmislim, pretpostavljam da je neko od ljudi, to je baš bilo, znači nekako stotina ljudi na ovoj raskrsnici, i pretpostavljam da je neko bacio petardu i stali, i onda su Vagnerovci iz predostrožnosti rekli narodu da se raziđe, što je narod jednimično i uvažio, ali čim su vidi da je prošla opasnost, ljudi su se smirili. Evo sad ću da se pozicioniram tako da možete vidjeti za mene i dva oficira, evo vidite, ruske vojske. To su vojnici ruske, pripadnici ministarstva odbrane. Nekoliko njih sam vidio da se šeta ovuda. Znači ovo je, možete reći da je ovo centralna raskrsnica u Rostovu. Malo falo kažem Donjecku. Ali ko sam se da ovakvim stvarima javljam iz Donjecka. Vidite kako sam pristojan, odmah sam i glas mirio. Kako umem da budem pristojan kad dođu? Znači, nema izuzev ovo, malo pre kažem, kada se desilo to da je puklo nešto što je ličilo na jaču petardu, na primjer, i da su rasterali ljude. Nisu čak ni rasterali, samo su rekli, ajte, sklonite se, znači nije bilo nikakve druge. Izuzev toga zaista nema nikakve napetosti. Dakle, prvi Vagnerovac s kojim sam popričao, on je seo nešto pored da se odmori, a naravno nisam uključivo kameru, ali sam mu rekao da sam novinar iz Srbije, da sam vojni izveštač, rat izveštač, da sam upravo iz Donbasa i slično. I ja ga pitam, možete da mi objasnite ukratko šta se ovde dešava? On kaže, ne znamo ni mi sami. Kaže, stiglo je naređenje da dođemo ovde da zauzmemo grad. Zauzmemo u smislu ne u vojnom, nego eto ovako da kontrolišemo grad. Evo, tamo su u daljini, koliko vidim, odvija se obraćaj na sledećoj raskrsnici. Probat ću sad nekim okolnim putima, dođem, ne bih baš da izazivim. Odnosno, stvari ljudi prolaze. Možda prođem i ja tuda. Evo, vidite iza mene, ja sad ću vam ponovno pokažem, vidite tamo preko puta. Ljudi, eto, kažem, ogromna masa ljudi je stajala, sigurno 400-500 ljudi je stajala na toj raskrsnici do neki minutu nazad. Ele, kaže ovaj čovjek, kaže, ne znamo ni sami čemu sve ovo. Ne u smislu da ono suđuje, ali mu nije jasno. Za njega je ovo, čini mi se, iznenađenje. Kažem, oto je on i seo da odmori, znači, delo je kao da mu se ovo baš i ne radi. Zatim sam razgovarao sa drugim, sa drugom dvojicom, u stvari s ovim jednim izvrstvom, i tu više ljudi razgovara sa njima, onda sam prišao, ja uključio se u razgovor, i čujem šta oni kažu. Ovaj jedan kaže da su ih bombardovali, da ih je vojska bombardovala. Ja pitam, kada su vas bombardovali jutros? Gde na prilazima gradu? Ko? Helikopter. Znači, lepo je bio, kaže, krenuo. Na drugu stranu, ka Donbasu, i onda kada je video nas, kaže, vratio se i udario po nama. Ja pitam, je li bilo stradali? Kaže, nije niko poginuo. I sad ovi ljudi ostali pitaju, zašto? Oni u šoku, pa zašto bi vas bombardovali? Zašto bi vas napadali? Pa kaže, pa to je ministarstvo odbrane. Kaže, mi smo njima najveći neprijatelji. Mi smo njima veći neprijatelji od Ukrajinaca. Znači, dva donekle oprečna utiska od dva Vagnerovca. Sad je stigla i policija ovde. Vi je sad još ne vidite u kadru. Sad će još malo da uđu. Beli policijski auto. Kao što vidite, ljudi se ne štrecaju ni malo pre onaj rafal. Evo vidite policiju. Tamo teče saobraćaj dok sam ja došao. Da ću da se okrenem i tamo da možete vidjeti, znači, eto, to je... Ovo je jedna od glavnih rostovskih ulica. Znači, ove raskrsnice su ovde centralne. Evo, ne znam da možete vidjeti tamo u daljini kako teče saobraćaj. A ovde, između ove dve raskrsnice, je saobraćaj zatvoren. Ljudi pešače normalno, znači, niko ne zaustavlja pešake, ali... saobraćaja nema, izuzeve, evo, vidite, neka humanitarna pomoć, neka može
ambulantna kola stižu. Piše da je to poklon neke humanitarne misije, pa zato sam se zbunio. Ali znači stižu ambulantna kola. Evo, sad ću da prekinem ovaj video, pa da probam negde, ne mogu da nađem, probam da kažem nije odakle da pošaljem ovaj video, ovo biste već mogli da gledate bukvalno u roku od 10 minuta, nažalost, morat ću vratno da se vraćam do stana, jer svi lokali su zatvoreni. Negde bih mogao da se priključim na Wi-Fi, ništa ne radi, tako da, a ja nemam internet ovde, mislim, imao bi ga ali đavolski skup, roamingom. Tako da ću morati vratno da se vratim kući i da odande šaljem ovaj prilog. A naravno, među vremenu ću nastaviti da snimam i da vidim šta će se dešava sve ovdje. Evo, zanimljivo šta sam sad video. Malo pre na ovom skveru ovdje, gde baš ima najviše i Vagnjerovac, oni su to je sa strane. Ono vidite, preko puta, oni kao sede u tom parkiću. Sad preko puta ne baš, lovamo baš desno, da, mada ih ima dosta i po ulici. I izvadio aparat, ja i žena jedna pored mene isto izvadila da snimamo, ovaj telefon, i tu prolazi njih trojica iz ministarstva odbrane, znači pripadnici ruske vojske. I oni nam kažu, ne snimajte ovdje, znači ne Vagnerovci, nego ovi iz ministarstva odbrane. Možda li srpski simbol? Ja i Srbi. Tri je ta srpski. Nije me razumeo. To se da mu kažem. Ili me razumeo, ali neće da pokaže srpski. Uglavnom, znači, ovaj iz ministarstva odbrane. Evo, vidite, Vagnerovci sami kako se ponašaju, znači, prilično su opušteni. Ali, znači, ovaj iz ministarstva odbrane je rekao da ne snimam. I sad bi ova žena i ja spustili smo, naravno, telefone. Evo i ovde me opominju da ne snimam. A vidite na ovoj ovde raskrsnici. Znači, ljudi stoje, gledaju, čekaju. Čekaju, nešto se desi, znači, ništa bukvalno ne radi. Ovo je neki tržni centar koji ne radi. Sad ću probam da nađem da li ima neki nezaključan Wi-Fi, pa da iskoristim. Pretpostavljam da ću u komentarima da se nađe neko pametan da mi kaže da može da se koristi internet i roamingu, može, ali košta đavo i po. Toliko košta da su me opominjali da, verujte, nikad nisam ni probao, za sve ovo vreme. Nikad nisam ni probao, evo ga iznad nas je dron. To je dron Vagnerovaca. Evo ga ovaj koji upravlja njime. A, izvinjava se, nisam vidio da mi je kamera. Evo vidite čovjeka koji sklanja sa dron. Dižu ga povremeno u vazduh. Još jednom ću da ponovim, znači da. Jedan Vagnerovac mi je rekao da. Ni oni sami ne znaju, u principu pričao je o sebi, naravno, ali rekao je, ne znamo ni mi sami. Šta je sve ovo. Drugi je rekao da ipak znaju, odnosno da je ministarstvo odbrane, su snage ministarstva odbrane gađale po njima iz, znači, helikopter da ih je gađao na ulazu u grad. Eto, sad ću da idem da se muvam još, ne znam, pravda kažem, nema nešto previše ni vremena, jer ja moram da idem na voz pa na avion. Ovo je, naravno, za sve nas iznenađenje što se desilo. Kao, probat ću da se muvam ovde što više, što duže mogu, a onda idem nazad da šaljem ove priloge.